Ako me ikada budu pitali u kom grumenu zemlje, ostavio sam dušu, trun mladosti, želju za životom i spokoj za dušu. Šaputaću o maloj uzvišici, brdu tog šumadijskog sela, starom vinogradu koji samo u sećanju danas cveta, miriše i rađe. Ostareo, ali dobrog izgleda, kao kakav čovek koji je držao do sebe, dočekavši starost, izgledao mlad. Ako me ikada budu pitali o dečijim snovima, pustim željama, maštanju naivnog dečaka koji je verovao u čoveka i reč, stidljivo ću pričati o par ari teške šumadijske zemlje, velikim krupnim grumenima na malom dlanu dečije ruke. Pod velikim orahom u samom uglu njive ponekad vidim opet sebe. Ako me ikada budu pitali u kom grumenu zemlje, ostavio sam prvu radost deteta, prvo maštanje dečaka, koji je počinjao da voli selo, prve čokote vinove loze, miris usijane zemlje, šaputaću o malom šumadinskom selu, uzvišici u njemu, pogledu, mestu koje sam kao dete zavoleo. U današnjoj epizodi imali smo malo drugačiju najavu. Jeste. Nije to slučajno. Hoćeš za početak da te ne predstavljam ja, bolje da sam nešto kažeš o sebi, da te gledaoci upoznaju. Jeste, ja sam Ilija Stanković iz sela Mali Požarevac, koji pripada opštini Sopot, mladi poljoprivrednik i, da kažem, početnik pesnik, neafirmisani pesnik, kome je prva zbirka pesama izašla pre par meseci. Ovde, tu se sa porodicom bavim poljoprivredom, bavimo se na nekoj površini od 5,5 do 6 hektara u ovom trenutku, gajimo mušmule, u čim se zasadu sada nalazimo, gajimo višnje, breskve i šljive. To su nam neke glavne voćarske vrste. Što se tiče, imamo mali vinograd koji je među prvima posađen i on je posađen 99. godine i to je neki sam početak voćarstva i neke moje prve uspomene iz tog detinjstva. Znači, emotivno si vezan za vinograd? Jeste, da. I to je, da kažem, i na neki način zaostavština od pokojnog dede koji mi je jako značio u životu. I što bi on rekao, da domaćin ne može da bude čovjek koji ne posadi jedan vinograd i ne napravi jednu kuću. Tako da meni je plan sada, pošto trebamo da obnovimo vinograd, taj vinograd i još jedna kuća u nekoj bliskoj budućnosti. Znači, vredna porodica, porodica koja ima takvu tradiciju, a to se, kao što možemo i da primetimo, prenosi na sledeće generacije. Pa jeste, da, deda nas je vaspitavao i učio i iz tih svih nekih lekcija mi smo učili ono najvažnije, da budemo dobri ljudi, da budemo dobri domaćini, da se trudimo i radimo kako god bude situacija koja nas nađe, da to što nam je neko ostavio, mi ostavimo nekim sledećem. Što bi ja rekao, prethodnih godina mi se kao light motiv provlače neka rečenica koju ja sam ismislio, pa to neka bude i naš slogan gazdinstva. Ako odustanemo od stvaranja lepšeg i boljeg sveta za one koji dolaze posle nas i oni koji dolaze posle nas će odustati od nas. Jako lepa rečenica, vrlo emotivna i surovo je realna na neki način, ali lepo si ti to smislio. Međutim, nećemo sve odmah na početku da otkrijemo. Ti imaš zaista dar od Boga za pisanje, ali pored toga si vredan, radan, a tako mlad, koje si godište? Ja sam 93. godište, to znači da ove godine punim 30 godina okruglo. Završio sam poljoprivredni fakultet u Beogradu, ovde u Malom Požarevcu osnovnu školu, gimnaziju u Mladenovcu i tu sam se vratio na gazdinstvo, to jest nastavio da razvijam sa svojom porodicom. Od 2013. imam zvanično registrovano gazdinstvo, pre toga se porodica bavila voćarstvom, ali ne toliko intenzivno. Te neke 2007. godine kreće naš zamah ka voćarstvu i proširenje zasada i mnogo ozbiljnije proizvodnje. 30 godina imaš ti, a 30 godina jubilarnih slavi da. I tvoja porodica od kako se bavi poljoprivredom, ali imate i još jedan jubilej. Pa da, to je i 30 godina braka između mojeg oca i majke i tada su i počeli bukvalno da stvaraju novo gazdinstvo i novu porodicu i ponosan sam na sve što smo uradili za ovih 30 godina. Pogotovo što su nas vaspitali tako kako su nas vaspitali, da radimo, da se trudimo uvek u životu, da ne postoji, ne znam ja, neki i kada postoje teški dani, da ne prevlađuju te teškoće i da ne odustajemo, nego uvek da nađemo neki način za rešenje tih problema koje imamo i tako.
Šta je tebe najviše spasilo od tih nekih teških trenutaka u tvom životu i šta te je možda i preokrenulo? Pa ne, najviše pronalazak tog mira u voćaštvu koje je prethodnih godina jako značajan. Pošto su se dešavale razne situacije i razne događanja i razne teške zdravstvene situacije sa bliskim članima porodice. I taj mir, bez tog mira koji sam pronašao u voću i voćarstvu i bavljenju voćarstvom, mislim da bi jako i mnogo teže prevaziš sve te situacije. Tako da taj mir koji imam ovde i kada dođem u voće i u neke druge voćnjake gde ne možemo sad da odemo zbog vremenskih uslova i nekih oluja koje su bile u prethodnom periodu, tu se osjećam najlepše i najmirnije. I tu mi je nekako, izbistre mi se misli i tu nalazim rešenje za sve te probleme i motivaciju i želju da idem dalje iz dana u dan. Da li ti je selo na neki način pružilo neku dodatnu snagu i da si u skladu sa prirodom, u društvu prirode, ti negde pronašao sebe i odlučio da je ovo tvoj pravi put? Pa jeste, da. Da kažem, posle srednje škole meni poljoprivreda nije bila prvi izbor, da kažem. Hteo sam da upišem Vojnu akademiju, ali nisam se dovoljno spremio za prijem, ni moja krivica što nisam ni to odradio kako treba. Nekako je posle toga logičan izbor bio poljoprivredni fakultet i samo učenje o poljoprivredi i bavljenje dalje sa tim poslom. Taj mir koji je došao posle toga i sve to kada je kliknulo jedno sa drugim, to je me još više nadogradilo i, kažem, dalo dalje tu motivaciju da radimo i da stvaramo i da se sada širimo iz godine u godinu, jer trudimo se da svake godine podižemo bar po jedan zasad koliki toliki, da kažem, nekad je mnogo teže naći parcele gde ćemo se proširiti. U nekim slučajima to su obnove na gazdinstvu, neki zasadi dolaze do svog maksimuma starosti, pa moraju da se zamene sa nekim mlađima. Ovo je inače jedan zamenjen zasad, mada i on već ostario i možda bi uskoro trebalo da se i on zameni. Ali, kažem, selo kao selo donosi drugačiju atmosferu ljudima. U gradu vi nemate toliko prilike i nemate mesta gde možete da se izopštite iz okoline i da budete mirni i jednostavno sami sa sobom. I kada naučite to da budete sami sa sobom, to je mnogo značajnije od bilo čega u životu. Da možete da istrpite samog sebe u tim nekim situacijama i kada vam je loše i kada je trenutak teško. Neki beznađa možda. Da, kada je neki trenutak beznađa i to vam da neku snagu da prebrodite taj trenutak i da vam bude lakše i da pobedite i idete dalje i da nikada ne pokažete tu slabost pred nekim drugim. Mali Požarevac je selo blizu Beograda, ali opet nekako se ne osjeća grad. Evo, mi sad stojimo ovde i ja uopšte nemam osjećaj da je grad u blizini. Pa jasno, to je što mi prodajemo naše proizvode na pijaci Zeleni Venac, gde smo već dugi niz godina. Ja sam od svoje 13. godine, od svako leto, letnji raspust, ja sam na pijaci i prodajemo breskve, šljive i te ostale naše proizvode u tom direktnom razgovorima sa kupcima i uvijek kažem da je Mali Požarevac lepši deo Beograda, pošto on zvanično pripada gradu Beogradu, ali je dovoljno daleko da imate neki drugačiji osjećaj nego da ste u gradu. A sve vam je blizu i da odete u pozorište ako volite, a mi volimo, i da pogledate neki film i da opet završite neke poslove koje vam trebaju u gradu i da se vratite kući. Mi tokom studiranja ni ja ni moja sestra nismo stanovali negde u Beogradu, nego smo se uvijek vraćali ovde i svaki dan posle fakulteta ili posle obaveza u srednjoj školi idemo u voće, pa opet tako i radni dan je znao da traje i po 16, 18 sati, 20. A koliko traje sada? Pa isto toliko. To je sad samo drugačiji onaj prvi deo dana, jer sad idemo na posao svi, osim sestri koja je još završila fakultet pa će tek početi da radi. Tako da, bukvalno je ustajanje od 4 ili pola 5 ujutru. I radni dan zna da traje i do 10-11 uveče, dok se svi skupimo, večeramo, završimo sve obaveze i onda opet nastavljamo uveče. Iznova? Da, iznova, svaki put. Pomenuo si malo pre pijacu. Da li ljudi koji dolaze da kupuju kod vas prepoznaju to neko spokojstvo i tu ljubav koju, pre svega, ti imaš prema selu? Pa, prepoznaju. Mislim da zbog toga i dolaze kod nas. Ja moram da priznam da je meni motivacija kada sam počeo da idem na pijac i da ostajem sam za pijačnom tezgom običnom.
da dokažem ljudima da mi na selu uopšte nismo toliko glupi, niti nerazumni, niti neobrazovani koliko oni imaju utisak o toj deci koja dolaze na pijac. I da ja ne dolazim tamo po kazni, nego zato što to volim i zato što volim da uživam u razgovoru sa ljudima. I mislim da sam to i uspeo, jer nekako i taj još jedan motiv koji mi je bio je da od te tezge na zelenoj pijaci stvorim bukvalno priču kao majstorske radionice sa Zoranom Radmilovićem i kod koga dolaze više zbog nekih razgovora nego zbog popravki kola i ne znam ja. I čini mi se da smo to uspeli ove godine kada su ljudi shvatili, kada smo pričali, da sam objavio tu prvu zbirku pesama i mnogo ljudi je kupilo tu prvu zbirku pesama od mene i znaju i podržavaju me od malih nogu i pratili su i moj razvoj kao čoveka i obrazovanje moje sestre i razvoj celokupne porodice, tako da to više nisu toliko samo kupci koliko poznanici i na neki način možda i prijatelji. A i usput jedna lepa promocija može da bude na pijaci, jer ranije, na primer, ljudi su se tu okupljali, nije bilo društvenih mreža, tu su razmenjivali i neka svoja iskustva i uspomene delili i upoznavali se čak na pijaci. Pa jeste, postoje bilo i nekih ljubavi na pijaci, moram da priznam, tako da... Svedok si. Ne, bilo je mojih ljubavi na pijaci. A tvoji? Da, jer svašta se dešava, neko dolazi svaki dan i... upoznate se sa nekim odgovorom kao čovek i svašta se desi, da kažem. Ali još volim to što u poslednje godine, pošto sam ja već 17 godina na pijaci, pojavljuju se druge i treće generacije koje dolaze kod nas, čak i nekih ljudi koje ja znam koji su bili deca kao i mi. Kada sam ja počinio, sada oni dovode svoju decu, to je već treća, četvrta generacija, oni su dolazili sa svojim roditeljima kod mene i postali smo poznanici. Veliki broj njih je i bio kod mene na promociji ovde u Malom Požarecu. Moje prve zbirke pesama došli su da me podrže, tako da postali smo na neki način povezani i to sve. I uticalo je sve to što sam radio u životu, počeo od osnovne škole preko srednje i to sve što sam ostavio na pijaci. To učinilo me mnogo boljim, čini mi se čovekom i otvorenim za neke stvari. Da li je poljoprivreda samo zbog toga u tvom životu, zato što si vezan za svoje pretke i porodicu, ili si ti sebe zaista ovde pronašao, imaš u planu da ovo nastaviš i da se baviš i dalje ovim poslom i da proširuješ proizvodnju ili možda čak uvodiš i neke novine? Pa, mislim da sam pronašao sebe konačno u svemu ovome ovde u poljoprivredi i da sve ovo i što sam na poslu, možda i sve to da mi je to kao neka pomoć. Da u jednom trenutku pređemo samo na ovo da radimo. Planiramo i, mada nikad se ti planovi ne ostvaruju kada mi ih hoćemo, nego kada to dođe na svoje. Ali planiramo da neke druge proizvode ubacimo i da počnemo da prerađujemo voće koje proizvodimo, da napravimo neki brand odavde iz Malog Požarevca koji bi plasirali na tržište. Od mušmula smo počeli da pravimo rakiju od mušmula, što je retkost u Srbiji. Pravimo rakiju od breskvi, što je isto retkost, ne može da se nađe toliko na tržištu. Volimo da budemo drugačiji, inače, zbog toga imamo mušmule i zbog toga su te mušmule kao neki light motiv našeg gazdinstva, to da budemo drugačiji uvek. Jer jedni od retkih smo u Srbiji koji uopšte imaju i dosta ljudi je posle razgovora sa nama se odlučilo da zasadi nove zasade mušmula i na neki način možda smo i pioniri razvoja bavljenja mušmulama. A i dovoljna motivacija, pogotovo mlađim ljudima koji su uvek u strahu ili ne znaju na koju će stranu da se opredele. Evo, ja imam sestru mlađu, pa mogu po njoj da prepoznam tu neku nesigurnost, nestabilnost i konstantnu dilemu šta dalje sa životom, a možda je baš ovo potrebno da neko se usudi. Pa jeste, mislim da je ta hrabrost nekako neophodna, mada i mi šta god da radimo uvijek prvo istražujemo to što hoćemo da uvedemo novo ili nešto. Za više kada smo sadili, prvo smo posadili 55 višanja čisto da se učimo, znači 55 stabala, da se učimo i da napravimo greške na njima ako već moramo da pravimo greške. A tek ove godine dolazi neki ozbiljniji zasad sa svim poučenim svim tim greškama i iskustvima koje smo imali sa tih 55 višanja. Tako da za sve što god radite morate da napravite neko istraživanje, da istražite šta hoćete, da napravite plan šta hoćete sa tim uopšte. Ovde smo čak razmišljali i o seoskom turizmu, pošto je jedan deo gde su nam voćnjaci idealan za to. Postoji neki mir, kažem,
koji na nekim drugim mestima nemate, ali onda bi mi izgubili taj svoj mir koji imamo tamo i ljubomorno ćemo to sačuvati samo za sebe. Tako da, pa je bila ideja neki poučen iskustvom sa Zlatibora da neki zip line napravimo poljoprivredni preko naših voćnjaka, ali to opet oduzima taj naš mir, tako da od toga smo odustali. I oslanjate se isključivo na članove porodice. Da, to je jedna od stvari koju nisam pomenuo, a nikad u životu nismo platili ni jednog radnika za ovih 30 godina. Sve što možemo radimo sami, radimo površine koliko možemo da obradimo sami ovde u porodici, na taj način kontrolišemo celu proizvodnju, kontrolišemo sve detalje, pošto kod breskvi i kod nekih drugih voćnih vrsta to je jako bitno. Mi, da bi postigli kvalitet breskvi koju mi imamo, mi čak brojimo grane prilikom rezidbe, brojimo breskve koje ostavljamo na granama i tačno se zna, malte ne za svako stablo koliko se šta ostavlja, koliko šta ide. Naravno, to ide po habitusu biljke, po veličini biljke, da ne zamaram se nekim stručnim terminima, ali svaka biljka je kao čovjek, sama za sebe i moramo da znamo i šta je odgovor i morate budete svakog dana u voću, da vi pratite svaku njenu promenu, promenu na listu, da je obilazite i čuvate bukvalno kao neko malo dete. I kao što kažu, preventiva je uvek najbolja, da se vodi računa i o tome, ali i kad se pojave prvi neki znakovi, da li to bolesti, neke infekcije, da se odmah reaguje i da se to spreči. Pa jeste, uvek mora da se isprati i da se reaguje na pravi način i pravovremeno, jer često, verovatno se vi susrećete sa onima, tipa da su jabuke na pijacu koje su flekove neprskane ili nešto tako, to može da bude samo da je promašan termin ili intervencija ili prskanja. Svjedoci smo da se svašta radi i da je u poslednjih par meseci na tržištu vraćeno nekoliko pošiljki raznog voća kod nas i mislim da ljudi treba da dođu u sebi i da se to malo više kontroliše. Iskreno, na svakom gazdinstvu pa i na mom, ja sam uvijek otvoren za te analize i kontrole, da bi ljudi znali šta jedu i šta mi jedemo, jer kažem, ako ja sutra ne budem mogao svom detetu ovde iz voća da dam tu breskvu i kažem ne, ovo nije za tebe, ti ideš tamo, to onda nema smisla to što ću ja da radim i da se bavim poljoprivredom i ne znam, onda ti sve to gubi smisla. Da li se ti konsultuješ sa nekim ili je poljoprivredni fakultet već tebi dao dovoljno znanja da možeš ovde da primenjuješ? Pa znate, znanja nikad dosta, tako da čovjek uvijek može da pita nekoga za nešto. Imam dosta drugara sa fakulteta sa kojima se stalno čujem, konsultujem oko nekih stvari koje me zanimaju, nekih promjena koje možda nisam ispratio ja na vreme, a desile su se, a mogu da mi pomognu. Uvijek pitam, jer niko ne zna sve, tako da... A i dve glave su pametnije od jedne. Pa jeste, da. Ali trudim se da uvijek pitam i nikada mi to nije teško i da uvijek, kada mi nešto kažu da to uradim, uvijek pitam zašto, da bih naučio, da bih ja vidio da li to trebam da uradim, baš što mi kažu, jer to zašto uvijek mora da se objasni. Konsultuješ se sa drugarima sa fakulteta, da li si možda planirao da postaneš i član nekog udruženja? Nismo planirali još uvijek ništa u vezi toga. Planirao sam možda ovde kod nas u selu da počnem da sa ljudima ovde napravimo neku kao zadrugu, pošto sam i stručni saradnik Udruženja mladih poljoprivrednika Srbije. Tako da pričali smo o tome, vidjet ćemo sada kako će to biti u narednom periodu, kako će se sve to razvijati i nadam se da će to biti uspešno i dobro. Težiš ka tome, imaš cilj. Koje ti je voće omiljeno ili koje ti je najlakše, a koje je najzahtevnije? Pa nekako najnezahtevnije, da kažem, najlakše za gajanje su mušmule. One zahtevaju najmanje pažnje, najmanje prskanje i one su nešto najbliže organskim stvarima koje mi gajimo. Da kažem da je bukvalno samo prihrana i plavo prskanje bitno za njih. Sada dolaze uskoro na berbu i za nekih 15 dana počet ćemo sa berbom mušmula. Najzahtevnije, pa sad je svo voće zahtevno, iskreno da kažem. Jabuke ne gajimo. Nikad ih nisam imao u planu da ih gajim, one su inače najzahtevnije i zahtevaju najviše pažnje, ali sada kod nas su možda breskve najzahtevnije zbog mnogih novih sorti koje su ljudi doneli u Srbiju, sa njima su doneli i neke nove bolesti, neke nove insekte koje ih napadaju i to već počinje da pravi probleme. Pogotovo zašto ovde kod nas dolaze često sorte, ljudi su čuli negde za neku sortu, odmah su ih proširili ovde kod nas,
sa njom su došli neki novi insekti na koje su one osjetljive, onda prave problem i onim sortama koje nisu ranije bile osjetljive i stvaraju se još veći problem. Ali, kažem, breskve su sada trenutno, ja mislim, od svih voćnih vrsta na kraju kod nas najzahtevnije za gajanje. Ali zato smo mi sada ovde među mušmulama. Očekuje se berba, ko će sve učestvovati? Pa učestvovaće cijela porodica, kao i uvek. Tata će možda biti na bolovanju zbog nekih zdravstvenih problema ove godine koje je imao, ali mislim da će onda nas troje ostalih će biti ovde u berbi svaki dan, verovatno nekoliko dana. Koliko to dana, otprilike, traje? Pa možda nedelju dana, pošto je ovo mladi zasad, mislim nije mlad zasad, ali 8-9. Godina i ove godine zbog vremenskih uslova nije toliko poneo roda koliko smo očekivali, ali ima opet solidnog roda, tako da nešto će ići u direktnu prodaju, nešto ćemo ostaviti za preradu za rakiju od mušmula, ali nekih 7 dana će sigurno trajati berba. Rakija ostaje, u planu je džem. Šta sa ostalim proizvodima? Da li ih izvozite ili se očekuje proizvodnja nečeg novog? Pa trenutno je, da kažem, podeljeno. Breskve idu na domaće tržište najviše, to jest na pijacu Zeleni venac, tamo, pošto mi gajimo te neke stare sorte koje su zadržale ukuse i mnogo su ukusnije od ovih novih. Sad šljive idu za izvoz uglavnom. Ove godine su neke sorte podbacile zbog ranih prolećnih mrazeva i nije bilo ta količina koju smo takođe očekivali, ali preživi se svaka godina, preživit će se i ova, tako da bit će bolje sledeće. Što se tiče ostalih nekih višnje, su još uvijek male količine, pa one idu isto na naše domaće tržište, u toj direktnoj prodaji, jako su tražene. Sad da kažem, mušmule sam rekao, idu na domaće tržište i nešto u preradu, ali to je to uglavnom. Šta ti je cilj? Pa cilj za gazdinstvo je da nastavimo da se razvijamo i da budemo stabilno i samoodrživo gazdinstvo. Da ne moramo da, ne znam ja, da uzmemo neke kredite zbog nekih razvoja ili nešto tako. Sada što se tiče nekih subvencija i to sve, počeli smo da ih koristimo u poslednje vreme, za tih poslednjih 10 godina od kada smo registrovani. Nabavili smo novu mehanizaciju, uzimali postice za neke nove zasade koje smo spremali i pravili. I tako da, Biće prijeva i za nove konkurse? Pogotovo što u gradu Beogradu imamo sasvim dobre podsticaje koje bi trebalo da iskoriste svi poljoprivrednici iz ovog okruga. Čak i 80% povraćaja od grada Beograda. Tako da u planu su neka nova mehanizacija, možda neki novi atomizeri ili neke freze koje će olakšati obradu. Jel imate sada možda nešto od mehanizacije? Da, imamo svu potrebnu mehanizaciju i sada, kažem, čisto modernizacija radi i obnove nekih mašina. Pre par godina smo nabavili frezu pipalicu koja nam dosta pomaže jer smo do tog trenutka manje više radili na snagu, što bi se reklo, samo sa motikom i sa tanjiračama i nekim drugim mašinama između redova. Tako da sada štedimo malo snagu za neke kasnije godine. A i koristi se ta nova tehnologija? Pa jeste, da. Pa postoji ranije, nego kažem, zbog nekih situacija nije bilo ni mogućnosti u tom trenutku. Ne ulazimo ništa dok to ne bude u neka proširenje ili neke kupovine, dok ne bude na zdravoj osnovi. Da mi znamo da to možemo da izguramo, da izdržimo taj finansijski udar, jer to nisu nikada mali novac i male pare, što bi se reklo. Još jedna značajna stvar koju sam naučio od svojih roditelja je da, to jest pokušavaju da me nauče još uvek, kada da stanem, kada nam je dovoljno i kada treba da stanemo malo, da ne idemo u to proširenje jer ne možemo da stignemo više i zbog nekih tatinih zdravstvenih problema i sve to je već radnik manje, a to je dosta obaveza više na nas troje, čak možda i najviše na mene jer te neke stvari koje tata određivao sam morao ja da preuzmem. Mama i sestra su tu oko berbe, ali to je naporno i teško, sestra isto i fakultet je malo produžila možda zbog svih tih obaveza koje imamo na gazdinstvu i moramo malo da naučimo i da stanemo, da nam je to u ovom trenutku dovoljno dok ne dođe prvo do proširenja porodice, pa tek onda proširenja gazdinstva. A šta tata kaže, da li je on ponosan na tebe i da li već sada ima poverenja da ti sve ovo prepusti? Pa nadam se da ima. Mislim da sam imao gratis poverenje, pošto sam sa 18 godina prvi put registrao gazdinstvo i to je bilo na moje ime, što je bila jako velika retkost ovde u opštini i generalno sjelimo u okolini. Tako da mislim da je to gratis poverenje, da sam morao da ga zaslužujem kroz sve ove godine, da stvarno zaista mogu da to iznesem i da vodim gazdinstvo i nadam se da sam zaslužio to poverenje
a mislim da ga ima sad, to morate njega da pitate.